Svi imate trenutke u životu kada nemate šta da radite. Kada vam je dosadno, radite neke slične stvari kao ove sa što ćemo. Od dosade bi čak počeli i da učite. Mami, da ti donete To je bilo sve od ove epizode. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i uživajte u greškama. Ja ću... Stani, ne, ne, ne. Ajde sad kao muljaš kockicu. Ne, ne, neće biti... Čekaj, ovo snima, bre! Ajde, ja ću to raditi. Zašto ne mogu raditi? Izmišljamo! Evo, ovo se odmah vreme snima. Ajde, igraj tablet kao, sedi tu. A daj, opet si uključila kamera. Kako me nezira, ovo, ajde. A što to ti igraš, crti ekran? Ovo ti je bilo super odmah. E, ovo ide u greške. Ma ene kada tanč, ma ene kada... A ne snimaj polivne dupe. Svima se u životu desilo da ste se iz dosade. Ajde, kreni. Sada trebaš da kažeš, ovaj video nije pogodan za mlađe od 18 godina. Ovaj video nije pogodan za gledalce mlađe od... 50 godina, nikad! To je bilo to, čao!